Dobro večer. Evo sam nastupao u mnogim salama, halama, stadionima. Ali nikad nisam video toliko lepih dama na jednom mjestu. Nije kako to vas bespavno, tako mislim, mirio sam dok ste ulazili sve. Dragi moje dame, čast mi je da mogu prvi, pre svih da vam čestitam 8. mart, dan žena, i da vama ismamim osmeh, jer tako ste ipak najlepši. A to neće biti večeras onoliko. I emocije, i tuge, i najviše osmeha, možda derta, meraka, ko zna šta će nas od ovog trenutka, od 8 sati pa, ne, sat i po, sačekati. Jer muškarci su uglavnom voleli žene, pevajući im, pišući poeziju, govoreći različitim jezicima, ali je ljubav uvijek bila ista. Eto, večera ćemo malo da se prošetamo kroz 19. i 20. vek, pesmom i stihom. Uz neki smeh, kada to bude vreme, a možda i neke suze. I naša stara gradska pesma, i ruski cigani, i ruski jevreji iz čuvenog mjuzikla Violinista na krovu, i Cervantesom Don Kihot, i Niški Kalča, i Grk Zorba, svi su oni voljeli ženu i ne treba. Akademski. Ja ovdje neću biti sam. A pre neki dan sam došao sa turneje po Makedoniji i tamo sam čuo Dimčo otvara javnu kuću u Skopje. I ovdje pita stvarno, evo koliko ovdje imaš na štepiće bude sve. Kje bude i ovo perverzija, gledaj što ima da bude javno i ovo, pa koliko imaš prostitutki? Pa kaže, za svega sam sam dok ne stanem na noge. E pa ja neću to budem sam. Jeste, to je mnogo lepo Makedoniji. Oni sad imaju tamo nova sudržava, pa imaju nove klubove, imaju waterpolo. Mada, sa plivanjem je sve baš najbolje. Sve sam to saznao i donao vama da prenesem. Baš pre neki dan sam bio. Skopski narodan teatar. Kad su imali taj waterpolo, tu utakmicu, svi normalno plivaju, a jedan krenuo i vozi loptu sam. I trener sad klupe, nema klupe, nego on ište i tako kao futbol. Frli topkata na Dimčo, baci na Dimčo, aj dalje ide. Frli topkata na Dimčo, dade gol. Pa ti rekao frli topkata na Dimčo, što pa dado gol, ma imaš gol, Dimčo se udavi. Prilike je tako, nešto se dešava. I ono što rekao, neću biti sam ovoga puta kao iz Vica, nego su pored mene i moji i vaši dragi gosti, pre svega glumci pozorišta Zorana Milović, Ana Brecht Steiner, polonih jezik, to rekao, ali rekao. Moje ime na pauz. Za kolegnicu iz ovog vašeg pozorišta. Zatim Branislav Mijatović. Također kolega iz ovog pozorišta. I zamolio sam da mi ugoste meni, a i vama, dođe prvakinja Niškog narodnog pozorišta, meni je omiljena glumica, inače, Ivana Nedović. Pričali sa jednom od najvećih presena koju ja mnogo volim i mnogo je ljubavna. Krenite, muci. Ne pitaj me,
prvi put nastupamo zajedno, a dobro su se još u kafani kad sam ti. Kada god imate vremena, spratite tu kafanu koja se zove Dva brata! Reklama, dajte mi posle. Ti si moj san, moj trenutak i sjajna moja reč u šumi. Moj korak, bludnja. Samo si lepota koliko si tajna i samo si istina koliko si žudnja. Ostaj nedostižna, nema i daleka. Jer je san sreći više nego sreća. Budi bespovratna kao mladost. Neka tvoja sen i eho budu sve što seća. Iznenadnih krila. Sto je sto,
Vino je vino u čaši koje je čaša i stoji stojeći na stolu. A ja? Ja sam prividna. Prividna do neverovatnosti. Prividna prosto do krvi. Pričam mu šta hoću. O mravima što umiru od ljubavi pod sazvežđima slačka. Kunem se da bela ruža polivena vinom peva. Smeje se, naginjem glavu, oprezno kao da proveravam pronalazak. Igram u začuđenoj koži, u zagrljaju koji me stvara. Eva od rebra, Venera od pene, Minerva od Jupiterove glave bile su neuporedivo stvarnije. Kad me on gleda, tražim svoj odraz na zidu i vidim samo ekser s kog je skinuta slika.
života tvoj i samo uspomen. Zato starogradskim romansama. Don Kihot, u mjuziklu Čovjek od La Manche, voleo na svoj način. Jel vama osigurač puku? Nije. Ide, lepo. Ja ću dišiti. Ne sam ne dodiru te očima, ali te osjece zna. Ja žive taj dan, više nismo daleko, jer tu sad kraj tebe sam ja. Sunčeve vešalice i nespretno kradu prve poljubce. Treba ih strogo kazniti. Eto šta njima treba. Spustit ćemo duge zastore tame. Približiti nebo klupi. Uskratit ćemo im svoje prisustvo. Ali oni ne znaju da smo tu. Oni ne znaju da je dan. Oni ne znaju da je noć. Oni ne znaju ništa. Oni i ne traže ništa. Oni samo uče da se ljube. Yeah.
moji dani, s čašom vina u kafani. Ej ti, zoro, stani, stani. Tu prođoše moji dani, s čašom vina u kafani. Ej ti, zoro, stani, stani. Noć je tema, meri ima,
se dugo. A kad smo se sreli, dala si mi ruku i pošla si sa mnom. I idući stazom nejasnom i tamnom, iskali smo sunca i sreće smo hteli. Oboje smo strasno verovali tada da se gde smo našli i mi nismo znali koliko smo bili umorni i pali od jada, od davno prežaljenih jada. I zanavad, kad se rastasmo i tako stežući svoje srce rukama obema, otišla si plačna, zamrzla i nema, ko što veše došla, tužno i polako. To te smo volili, pa se prve povijem s vama. Sada ćemo na sljedeći koji se zove Kada su te pozivati. Ovo su ti usne koje vraćam tvome vratu. Ovo mi je mesečina koju skidam sa ramena tvojih.
Izgubili smo se u nepreglednim šumama našeg sastanka. U dlanovima mojim zalaze i sviću jabučice tvoje. U grlu tvom pale se i gase zvezde moje plahe. Pronašli smo se na zlatnoj visoravni, daleko, daleko u nama. Tevije iz čuvenog muzikla violinista na krovu imao je mnogo svojih želja, a najlepša i najveća želja mu je bila njegova žena Golde. Tako da je taj Tevije mučenik od sirotinja, od siromaštva, od hćeri koje ga obsedaju, imao problem do problema. Samo setim svog početka predstavu koja se odigra sigurno 300 puta. Danas nam konj, dragi Bože, što si napustio da ovaj glupi konj izgubi potkovicu baš pred Šabes? Za nje odpuno dovoljno što si mi učinio. Blagoslovio me sa 5 kćeri i dodelio život siromaha. Šta sad imaš po tim okonjem? Znaš da pomete pomislim kad ti gore nema šta da radiš, da kažeš sam sebi. Šta bi još mogo smestim ovom mom prijatelju Teviju? Izvinjavam se. Dobro, za ne bi bilo tako strašno da imam bar malo para, jer da sam bogat čovjek. Cijeli dan bi bio budi bum, da sam čovjek bogat i ja. Što da mnogo radim, daj ljudi, daj ljudi, daj ljudi, daj ljudi. Što nisam sila moja, ja lepu, veliku bih podimo kuću, baš u mena utruta, a vrata čvrsta i ljubine krov na njoj. Čak tri biste, ne ništa mene raskajna, vodio moje na gornji strat, da prilegnem, da svilem krevet. Good evening,
sveta nesplima, što novo o tom znaju, je najbliži bio to moj san. Thank you.
taj teret na tvojim leđima. Nosi ga ponosno, jer jedina si ti za život na zemlji zaslužna. Ostani ljubav i želja, ostani izvor sreće i strasti, ostani ponos i patnja. Ostani ostvarenje snova i sklonište od Boga. U ovom svetu prevare i laže budi jedina koja će ponosno stajati, za pravdu se boriti, svoj porod golim rukama štititi kao tigrica na neprijateljske lavove skakati, kao žena soko svoje gnezdo braniti. Jer ti si žena, ti si sestra, ti si supruga, ti si ljubavnica, uteha, sklonište, oprost. Kraljica, samo ti si žena, ti si majka svojih sinova i kćeri, ujedno si prokleta da svoj život pokloniš njima. Ali ti budi žena i kad tvoji ptići rašire krila i lete, samo budi žena, u bolu, u patnji, svi te dozivaju. I svijete se sete, a ti samo budi žena. Vrijeme da pređemo ovo na jug Srbije posebno volim. A posebno od svega toga volim i druge ljude, i svoje najbliže, Ivana Nedović kao Doka iz Mećarka, iz zone Zamfira. Zbore mi, vikaj mu da se ženi, zbori mu, ama poniše mu zbori, ama ne znam što da mu zborim, ama derviš lije ka luđer lije te da se ne ženi, što da se ne ženi, zbori mu, zbori, ama ić neće me sluša, vika, aj čuti si doke, ti li misliš da mi je men lasno nevestu da nađem, kako tep što je lasno šišence rakiku da si pineš. I toliko bre. I ne tede kuće nijedno, nije dan reč više da prozbori s me. I ja kad vidio koliko brljiv, batali. Lele, ljudi, lele. A koliko pa ima devojčiti u Niš što su sastali za vdavanje. Lele, lele, puna čašija. Pa em što bi milo da se udavnu, em bi dva put pomilo za našega manču od kad se te vrnuo iz vojsku iz Beligrad. Ele, ele, Boški je tudo, a kako mi čest čine i davaju ti ja devojčiki. Preko čašiju more trče, u ruku da me celuju, živo zdravo da mi reknu. A u amam, kako mi lckaju. strinke doke, uzmi si moj sapun. Trinke doke, ne ti moj sapun, kivit sapun, nika madruna. A ja, ništo, ja si primam čest od jednu, pa od drugu, a na si mislim ovaj moj pamet, a ričiki, no se potepate vremi za to. Pa ja, ako sam si žena prosta, ja si ubolo znajem da to ne zaradi mene. Deto prvi, idealno, ono ne, zone za firsku. Lele, majke, lele, tugo, pa kad gubi dobre onu njojnu trku snagu, pa one njoj ne puste kose, pa one njoj ne cvrste grudi kako dva filđana, pa ono njoj ne odevojačku sramovanje, to! Crna doke, što ne si muško? Toliko je lepotinja i ubavinja. Jugoistok Srbije voli na svoj način. Meni je jedan od dražih likova koji je bio i lovđija i lažljivac i svašta, ali je također voleo mnogo. To je Kalča iz Ikoje slave, mnogo sam ga volao kad sam igrao,
A inače čudan tip. On kaže prilike, pođu da dam u lov. I domo da je ono, kad dođemo na dupadinu, pogledam, zajci stotinak ima. Lele, neko, vodim čapu, što ću da vodim sada, kopalim jedan metak, jednog ću tepamo, viće pobegu, dva metka, dva ću tepamo, viće, to se pise. Uzmem bombu i bacim među mije zajci. Kad samo što sam bacio, ja se setim da kalča vrta aport, donose ono što bacim, ne bi rekao, kad ja rekao, ne, ono, pučana bomba, diže se prašina, čudo, lele, rekao, te pak učište. Sleže se dimom na prašina, vidim tam, sedi moj čapa, među li potepani zajci, drži pola bombu u usta i nema ni dan zub. I samo mi reče, šta ti primaš, kako si poludarno primati. To je kalča koji ima muka i sa ženitbom. Ivana će pomoći da uz njenu pomoć, normalno uz pomoć romanse, otpevamo pesmu koja je baš vezana za njega i za njegovu ženu. Samo malo. Da, gore. Ovako. Htela bih da savladam oluje u tvojim očima. Htela bih da sviram na osamljenoj flauti tvog osmeha. Htela bih da učestvujem u lovu po tvom haosu, u tvojim jutarnjim melanholičnim očima. Htela bih da ih zatvaram. Planina koja se uzdiže sa tvojim tamama između 11 i podne, htela bih da je učinim još tamnijom. Mojim tamama, to je pad kroz dan. Hoću da sa tobom
pada. Svoje ja proživljavam kroz tebe, tvoje ja želim u sebi, želim tvoju slobodu kroz sebe, želim svoju slobodu kroz sebe. Zajedno ćemo birati trenutke ruža, ali bez trnja. Sve što ne bi ja samo, ja jesam višljiva, malo sam i leskočen, žena i leskočenka, podatak žena, tatka rod. Ja ću da recitujem sada jednu nepoznatu pesmu, zove se Mostarske kiše. Taj dan je nad Mostar mnogo padala kiša. Pođo moj, ja i moj povratim vunom Mostar da tamo prodajemo popriku. A nad Mostar, ne da se na kolobočilo nebo, nego kikovne da će da padaju. Pijaca prazna. Kad pogledamo tu, ide jedna snajka. Nabola se na goleme štikle, ja go pogledam. A njoj se, Boga mi, siski na celiše. Pita, pošto li je paprika? Reko, snajke, kako kažeš, pa da se pogodimo. Vika, da se pogodimo. I odamo kod njoma kući, da se pogodimo. Ja odam na vitražice, da spustim rolete, da se ne cveru ljudi. Pogledam nad Mostar, a nad Mostar, ne da pada kiša, nego racepuje. Tako, ona vika, je će varimo kafe, će se zaripujemo. Reko, kako kažeš, sestru, pa da je varimo to kafe. I gravalja smo se tako cel dan, cel noć. Ujutro odo na pijac, a Vule kaže, gde si, Bog te, evo iz kisoki muškatra. Kaže, čuti bre, Vule, ti znaš da je vreme nad Mostar kišovito ili samo za vatačinu. O, kad bi znao koji mu sad vata, glavu bi mu razbio od vrata. O, kad bi znao koji bi mu sad dira, od glavu bi mu napravio sira. Mnogo je padala kiša taj dan nad Mostar, nek si be mater. Pa moramo malo nešto da se zapračimo šta da radimo. Hajmo pesmu koju ja volim da pevam kad sam ovako raspoložen. Ova je ništa, sigurno nije raspoložena, sviđit ćemo se. Sad je prvo. Thank you.
idem da se oženim. Da idem da se oženim, raduje. Da idem da se oženim. Hvala vam si, odlično je bilo. Ako ništa drugo, ja to znam da slušam. Tega autobus stade, znači nešto puf, otvoriš se vrat i ulegamo, puf, pođe autobus, lele, prekaljamo se, prekaljamo. Vika, pobrati me, drž se za šipku, reko ću tim, držim se, kada ono je, tega nam vika, kupajte karte! Reko, ne mogu pobrati me, će mi pridrži šipku, samo kartu da izvadi šipku. Izvadi kartu, dođemo, stade autobus, puf, izađo smo, dođemo pred prozorište. A tu je jedna golema zgrada, terine sa goleme stupe. A tamo na vrata, na penelije, sve dan ima ga dva sa nika. Dajte da mi cepim. Koga će ti cepiš, decu ti kupatorsku? Nika balten, a to može. I cepini balten. Ulegom u prozorište. Samo što ulegom opočeše da oti imaju kaputi. Ne, ne, reko, povratim. Kude sve da oti? Čuti, posle ću uzmemo po dva, tri komada, ne si kjer. Sedamo u fotelje, ono toplo, lepo, meko, crveno. Ja sam što sedam odmah za spa. Ma učini mi se, ne prođe sekunda, muva me pobratim rebe, i kad počinja. Što je počinja? Pogledam, iskoči na binu jedan, kaže, će mi prikazujemo Kamleta na dva načina. Jedan pomoderan, jedan postarinski. Jedan pomoderan, još da se vika balet. Poče taj balet. Iskoči na binu jedan, samo gaće, živ me sram izad. Pripana tamo, vam dizajnu nogu, dizadu, uvijem. Nema, nema, pa se pojavi jedna, ama bez daljinčnih, bez leđa, kada su cete i cepile se. A on će govika, opalio, kako se vika, hajde u manastir. Kuku rekao, šta će sada bude, pobrati mi, gleda. Kad se pojavi Kamletov tatko, ali on tu ovno stanje, a to tako stanje da, nema zašto uvatiš samo duh. On vika, sine Kamlete,
Ja nesam mrtav, mene otrovali. No čas kad sam spavao baču, tvoj stric klamudije, tako rekao, došaja pa me takoj otrovaja i turio mi mišomor u uvo. Lele, rekao, aj šta će sada bude? Pa iskoči na bilo dan, di za mogu, vrte se, a nam čuta, čuta, drža se, drža. Tegu, ona se pronači, a ispod noge, a iza noge, a odavde, dok je dan moment, on ne odiže, omiri se bogovac. Ceo dan ja ovo mogu pričati, vam mislim da ne bi izdržao. Nego da mi pratimo redosled događaja. Grk Zorba, koga ja igram u mjuziklu, Grk Zorba već više stotina puta, također mnogo voleo. Volo žene, imao 15-ak, istraživao sam 20-ak žena, 200 unučadi. Bio sam u Skoplju, sada mu vidim grob sahranjen tamo. Kazancakis, pisac to komada, napisao da je umro i sahranjen negde u Srbiji. Nije tad bila u Makedoniji, bila velika Srbija, šta da radimo, nismo mi za to krivi. I on to voli na svoj način. Otprilike kaže, ne, stop, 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 ne stop, stop, znači stop. Tamo mi žena pa ovako mora da viče, no se cigirate vi, neće joj ništa. Večeras ću. Zorba moj, kaže, moj pradeda u 106. godini života govori ovako. Kaže, Bože, žao mi što ću umreti i ostaviti toliko lepih žena na svetu da žive. Jadan moj pradeda, kako ga sad razumem? Kad bi sve lepe žene mogle da umru zajedno sa mnom, da ja ne tugujem, a ne one, bez obraznice. Grliće se, ljubiće se sa momcima i dečacima, a ja, Zorba, bit ću samo prašina po kojoj će one da hodaju. Jer u mom selu ispod Olimpa bio neki seoski praznik, sad sam ja prvi put čuo buzuki. Devojke se uplele cveće u kosu i kupale se gole u moru. Ja sam zanemeo. Ja sad ne znam da zbog tog zvuka buzukija ili tih devojaka ili opet zbog zvuka buzukije, ne znam. Sad puštaš. Thank you.
da dozvolite da vam kažu da je samo ovaj sutrašnji dan dan žena. Trudite se da svaki dan bude dan žena, jer više ne razgovaramo o ravnopravnosti, mislim da je ona postigla dovoljan nivo, ali neka vam muževi, momci, prijatelji svaki dan obezbeđuju taj dan žena. I neka zajedno otpevamo u čast svih žena, ove naše dve nastavku u ovom stilu, pesmu, a moja da krene. Na ti i ja. A vi mi se pridružite svi. Normalno, pored mene. Idemo. Ulice naše ostaće bez sunca, čovek ispratit će ženu, dugo na vetru stajat će sam. Jednom odlazi svako pri svom života, na rastanku sam srce kaže, ja ću se vratiti. A sada dio, i ko zna gde, i ko zna nas. A sada dio, ja sada dio, i ko iz Niša, koja ovde, čiji su 10 komada izvedeni, ali ovo nije njegovo večer, ovo Ivanino, ili je večeras rođena, mi je odlučila da ovaj rođena svoj večeras provede sa nama. Hvala je. Hvala našoj Ani. Buket za nju. Manetu, hvala Kriki i orkestru Romansa, s kojim se nadam da ćemo još dugo sarađivati, ali pre svega veliku zahvalnost dugujemo
gospodinu Desimiru Stanoviću ili drugu Desimiru Stanoviću, kako ko hoće, kako ko hoće. Koji nam je u ovoj godini koja je tek počela priredio dve sjajne večeri, a ja se iskreno nadam da će do kraja godine prirediti veliko finale, da se prvi put u Zaječaru organizuje u našem pozorištu musical. To zavisi od njega i nadam se da ćemo evo i to prirediti. Hvala gospodine Stanoviću, hvala vam što se večera se ovdje, hvala vašoj suprizi Nadi koja je to gore baratala svi volim. I nadam se da ćemo se još dugo, dugo sretati ovdje u Zaječaru. Da nisam došao praznih ruku jedno vino za njega, ali to iz daleka nemam pogled, potom koji se služuje. Znao sam da nije bio do biblioteke Kiju, da mi donesi, ali ovo je sasvim adekvatno. Ništa, zahvaljujem svima vama, ali sad ću na televiziji. Hvala.